Dobar dan, ovo je jedna priča o glasnicama. Kada mi pričamo, imamo dvije glasnice i zato kada mi pričamo, one se dotaknu. Ali kada bi imali jako, jako tanke glasnice, pa da bi ovako pričali. Ako imamo jako debelu glasnicu, onda bi ovako pričali ko bedo. A kada imamo takve kakve mi imamo, onda ćemo ovako pričati. A kad su kratke, jel onda pričamo visoko ili duboko? Visoko, jako visoko. Ovako visoko. Uh-huh. A kad su duže, onda pričamo? Onda pričamo ovako ko medo. Ali onda bi pričali bedo. O, kako bi pričali po bedo. Dobro. A kako su tanke glasnice? Ko naša tanka kosa. Hvala lijepo. Evo, ovako tanka kosa. E, tako su nam tanke glasnice, a zato bao!